Y ya al final yo llegué al máximo de ancho en gratis Clash Royale. Ya que yo me adopté. Sto prijateljava potreba više, pošto sam ga ažurirao. Evo nas ljudi, posle 52 dana, idemo, vi ste ovo. Ovo će moći zaigrat, ovo 2v2. Tek, nakon 6 dana i 11 sati, ima tu drugog člana. Ne znam kako je aktivan, ne znam kad igran. Da ćemo raditi challenge u kojem ćemo samo koristiti kosture. Sparki ja ću izbaciti. Ne. U kojem ćemo samo koristiti kosture, minione, gobline. I to je to. I sad ću ubaciti samo ovoga veliko usranka. Sa njega na ovaj prvi dek. Ovaj dek ja koristim. Ovaj. Ili ovaj, ne znam, nekad ovaj. Jebo majko, ovo sve je legend. Ovo je sve epic. Znači, aj naprijed. Igrat ćemo i sa ovom i. Igrat ćemo i sa ovim. Imali smo, jes. To imam, aj prvo ćemo igrat sa ovim. Ajde da krenem. Što ovo već traje 2 sata, brate. Ništa dobio nisam, ništa dobio nisam, idem odmah na battle, battle. Nadam se da će biti neki slabiji tip, da ga mogu odmah dobiti. A dobro, pa pogledaj sa čim ja igram. Idem bomberi za njega, igram. Idem tu sad staj njih. Tu njih. Eto ga, prva kola pada u naše ruke. Rocket League. Ljudi. Ovaj dek nije baš neki najloši, ali je zato loš, nije baš neki najbolji, pošto pogledaj sam kostor. Nema ništa drugo osnovi. Osvojemi. Ovo, su mi kako padaju. Tup, tup, tup. Je da sam uzao neki drugi dek kako bi ga odrao sad. Mogu mi se to smisla, a ne ovaj retardirano debilski, namazani, dosani, usrani, bebasti, crko da bog da, usrani, ne znam više ništa pričam, kupljaši ovi. Evo ga, ubrže. Evo ga, gotova ova njegova kola. Dup, gotovo. Prvi battle pobjeđen sa ovim. Plus 30 trofeja, brzo idemo u arenu 4. Nije baš prebrzo, ali ćemo ići brzo. Izvinite ako ne znam šta da pričam. Idem sad na ovaj. Glupi ovaj zato što kao zove onaj se sporo čitava. Raznio sam ih. Što su ovo sporo ovako učitava, mili sine. Ali ćemo mi ovo dobro izgubiti.
Eto, izgubio na veze, ajde, popravit ćemo se. Na veze, ljudi. Ajmo sad mi napraviti dek, najjači neki dek. Da otvorimo ovo glavno. Koje karte nemam? Dobro, to, tu sam danas kupio. Znači, kaj nemam som, znači to je mala šanca da će dobiti. Čekaj da napravi naš dek. Hvala tek. Evo. Bacujemo. Mjesto nje. Bacujemo. Raketa umjesto njega, joj da vidim kako će ovo biti. Hume. Dobro, ja sam nemala igraću sada sam s onim. Dekom starim. Sa skeleton ovim bogovnim. Eto ga, Bovan je prošao, Bovan, tako ću ga zvati Bovo, Bovan, Boke, Bovan, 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 Boke, Bovan, Bovo, Bovan, konj, Bovan, konj. Hotrš! Kako je ovaj spor dek što se učitava. Jebem te, šta je ovo, gubim samo, ništa, dobro da mi se desi. Smo opali sa 1000. Nismo opali sa 1000. Idem koristiti ovaj dek, šta me boli, briga više, taj dek najče. Koristit ću njega brzo s kartu, čitava i ajde. Za njega i za stvari princa mogu i publikovati. Archer je ovako i za čuman Archer, kak je Archer, ban kak je Archer, kak je Archer, kak su ovo Archeri.
Ovo s bovan, čekaj, ono s bovan. Ne, ovo je bovan. Bovan, bovan, glupi bovan. Kućeš ti na moj kul. Kućeš. Susereš ugaći kad me poglaša. Eto ga, druga pobjeda, a igramo još jedan battle pa ćemo onda biti dovoljno. Ovo je Luka, ja dao sam pobjednik i gubitnik, ali ja znam gubitnik. Nikad me sreća nije tijelo moje ruke. To vam je moja životna priča, nema sreće. Nema završetka, nema kraja, nema početka, nema ničega, nema života, nema bovana, to me boli, srce me zbog toga boli, što nema bovana. Šta ti bac, nemoj, alo, čao, nabijete ga, što ne baci prvi. Ne bi se ništa desi, bomber. Kao boš napravi. Sve koji puci. Evo na to se. Pusti ti sine Clash Royale. Za tebe igrati i Minecraft. Za tebe Minecraft. Šta me ja pričam kad upravo gubim od njega. Gubit njeg sam. Ne, drugi. Sad ovo odstaje. I jebi ga, izgubili smo, nema veze, vidimo se sljedeći epizod, vozi.